Dorica je vodila stado ovaca na ispašu, kada se odjednom pred njom ukazao Vučić. A ja uzela ovako kamen, rekao šta je, ne trzao. Ja uzme drugi kamen, ne trzao. Kad ja treći kamen malo veći, ja ću ako potrat, kad sad turno taj kamen prema njemu, on 4-5 koraka prema meni, onda je zini. Kamen ga je razjario, pa je pred prestrašenom Zoricom nasrnuo na njene ovce. I on je od tamo skočio, otio u ovcu, a ja kako sam mislila da se pasi što ga, ja sam je mu njizi. Kako se išla, kako sam videla, skočila u jato, odmah spašava. Nisam gledala šta je nikako, samo sam trzala on sebi, ja se. Probao je da pobegne u susedno dvorište baba Zorke, ali se i tamo loše proveo. Budalo jedno, evo ti! Iz besa je to veče u susednom selu podavio 18 zečeva. Ovde je probio žicu, otvorio je vrata i ušao unutra i ušao tamo u prostor gde su bili začeli.